Ne valja. Vila? Ne valja. Prvo. Bravo. Ne, ne, ne. Dobro je. Treća. Pusti kvačilo. Pusti kvačilo. Evo junior ide na nemoguću misiju. Da vidimo šta kaže nova guma. Michelin Tracker. Zajebano mnogo. Ujebem ti. Još da ima gumu. Odavde mu priđeš, ako treba i na kvačilo ga ponovi malo. Op, op, op. Gledaj. Sad. Zakasnio. Zakasnio bi. Zakasnio si, Marko. Daj ga jače. To je već izlaz. Ali desko prema ono davanje gasu uništio je stazu tebi sad. Dobro, to da. Za šlajfanje. Pa gore, ono, zavrto gas,
kao izašao sam i onda je tebi uništio stazu, brate, za ovdje da izađeš. Da, sjebao mi je stvar, sad ja više ne znam šta radim. Pa dobro, znaš kako, fora je da se menja staza. Jeste, ali negdje kako se zove varijanta gdje se penjemo, razumeš, ono kada te odvedem na Frušku goru ili kad te odvedem negdje, to je jedini put kuda možeš da izađeš. I onda je, I znam onda da ti koji tako navikao si, brate, da šlajfuješ, kopaš rupe i mi nemamo više tu da, brate, ne možemo da izaći. hvala što si mi rekao. Ništa, ajmo na zid. Ajde. Popenju, udari ga kamen na pol. Šta bre? Udari ga kamen polupom kroz tih. Udario te kamen ili si ti udario kamen? Ne bre, Kamen me udario do zgore sa skotera. Jel si dobro? Pa sad ja sam, ali sutra neću budem garantovan. Kamen je odskočio, brate, od zemlje, pa koliko je fali da mogu lakti. ti si Odakle je to, brate? Odakle je to? A što ne viknu, Mare, jebote Bog? Što nisi dreknuo, brate? Brate, ako mi nije pukao lakat, bit će dobro. Na, direkt. Daj Bože da je ovo samo trenutna bol. Ovo mi se u životu nije desilo za ovo što vozim. Gledaj ti ovo. Gledaj ti ovo. Gledaj ti ovo. To malo. Odličan. Odličan. Ajmo aplauz za Anči. Ja ne mogu, ja ću ovako. Ovo je ranjen. Ajde. Dođi ovamo. Koliko je lakše tako voziti i izaći. I manje mučiš sebe i motor i sve. Je li tako? Jer si sada imala više samopouzdanja kad si išla u brdu. Svaki puta motor sluša kad daš gas, a nema ono je li tako? To ti svoje vreme pričamo. Ajde još jednom. Pazi na taj rep, malo je labav. Stani, zakači si žicu za uspuh. Zakačilo sam. Da, zakači, ajde. Imaš rukavice da se ne masti. Ajde. To ne može. Gola. Otišla je na beogradski aerodrom da se okrene. I ode. I ode. Dosta tiho i otišla u legendu.